svi smo na neki način učestvovali u ovom ogledu, počev od instituta, preko vas samih poljoprivrednika koji ste ovde prisutni, jer da nije bilo jesenas, recimo, Miće i Mališe, Denčiće iz Crnokošta, mi ovde danas ne bi ni imali ogled, oni su došli teškom mehanizacijom, uradili smo tanjiranje, iza toga je znači ušla sejalica koju nam je pozajmio tako Kostić Vojislav i onda smo na seju, ja im se ovim prilikom zahvaljujem i svi vi, kažem, učestvujete na neki način u ovom ovde ogledu i drago mi je danas da se družimo i da nas vreme služi. Eto sada, samo da kažem kratko, znamo svi u celoj Srbiji su vladali isti vremenski uslovi. Suša jesenja, pa onda prolećna suša ovde i kad smo na kraju hteli i onako usev koji je nicao iza onog snega u februaru mesecu da ga prihranimo, ono je vladala bar jednomesečna suša, đubrivo je ostalo nerastvoreno. Mi smo nekako prihranili jednom samo usev sa 250 kg kana po hektaru i to je bilo jedno prihranjivanje, ali je to prihranjivanje bar imalo efekta, iza toga je pala kiša i rastvorila đubrivo i posle su krenuli malo bolji vremenski uslovi. Tako da ocenite sami, mi smo u principu zadovoljni, ogled bolje izgleda na neki način nego poslednjih dve godina, uglavnom su sorte zdrave i nema pojava bolesti i štetočina, lisna masa je uglavnom zdrava, naročito list zastavičar, što je znači odgovoran za nalivanje zrna i očekujemo bolje prinose nego poslednje dve godine u ogledu, jer imali smo poslednje dve godine jak problem ovde, znate i sami, sa listnim bolestima i štetočinom. Tako da, kažem, ove godine su sorte pokazale da kada imaju dovoljno vlage, na neki način se i dobro bore protiv bolesti, jer prošle godine na ovom području padale slabe kiše, ostale su pukotine u zemljištu i pšenica, jednostavno lisna masa je stradala, a ostala je, znači, tako reći, šturo zrno. I da kažem, još jedan moment je bio jako bitan u ovoj vegetaciji strnih žita. To su one temperature ovde izmereno negde oko 20. aprila minus 5,6 stepeni Celzijusovih. To takođe može da utiče na pad prinosa kod strnih žita, jer tada pšenica nije više u temperaturnoj fazi, već je prešla u narednu fazu i može da se desi da zbog toga imamo manji broj zrna u kvasu. Znači, to da ne smetnemo. Ali ipak, kažem, evo, da se vidi da sorte uglavnom su dosta otporne i pokazuju jaku toleranciju na ovakve stresove i ovako stresne godine, koje nas izgleda čekaju u narednom periodu.